Dobar večer, poštani gledalici. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i ja večeras imam jednog izuzetno interesantnog gosta. On je dokaz kako možete da budete i farmaceut, i pisac, i filmski strip scenarista i da sve podjednako uspešno radite. Dakle, nije reč o površnosti, nego uspešnim poslovima, a on će vam malo više reći o tome kako to izgleda i možda nekog nadahne od vas da se upravo bavite tim poslovima. Moj gost večeras, gospodin Pavle Zelić. Dobro večer, dobro došli. Hvala. Evo ja, o, evo rekla sam već u najavi ovaj, čime se bavite ili baviš možemo i da ti pošto se poznemo. Ali, pa evo i Superman je isto bio prepodne novinara, popodne je spošavao svet. Doduše, on je više moj kolega, ali moguće je raditi više poslova, a da su različiti. Pa evo da objasnimo kako se znalaziš u svemu toga. Ja se više identifikujem sa Batmanom, ovaj, pošto je on ipak ali, stvarni hajde. lik, mislim, čovek bez super moći i uh, taj neki deo ovaj, postizavanja uh, odnosa i balansa <laughs> između, da kažem, tog redovnog... Uh, posla koji je vrlo zahtevan u agenciji za lekove i bez da kažem neke okolišanja zaista smatram da utiče na odluke ljudi da pomažem da neke stvari koje su često dileme i nedumice i strahovi uspevam da otklonim i naravno bez ikakvog uticaja na konačnu odluku ljudi, ne znam da li je u pitanju vakcinacije ili izbor nekog leka, ali smo dolazili do zaista sjajnih rešenja i brzo uspevali da obezbedimo lekove, a, mi recimo deci sa retkim bolestima itd. i tako dalje. To je sada jedna strana, a druga strana jeste taj period noći kada nastupa inspiracija, kada dolaze sve te strašne priče i misli ovaj, u glavu i onda sada od mene ovako, ajde kažemo, a, veseljaka nastaje jedan pisac koji piše horor, priče, romane, scenarije, dosta mračne fantastike i posle se ljudi čude kao pa čekaj, ko je to to strana tvoje ličnosti? Ja kažem pa u stvari ja nju ispoljavam kroz pisanje, mada a, smatram da uvek postoji jedan optimizam, jedna nada, jedna vera u sad ovo će zvučati strašno onako petparački, ali da će ljubav stvarno ne pobediti sve nego pružiti iskupljenje moji junaci su upravo u delima Absolutno, koje pišem nalaze na toj nekoj raskrsenici, oni su, da kažem, pali anđeli, antiheroji i a, sama činjenica da vole nekog, i to ne mora biti romantična ljubav, to mora biti ljubav prema sinu, ljubav prema a, nekome ko više i ne postoji, ali ljubav prema idealu ih vuče ka a, nekom herojskom činu i onda oni postaju ti super junaci. Meni su a, super heroji ovi klasični koji se sada nonstop vrte po filmovima i TV serijama, a, možda manje zanimljivi jer oni nekako nekom božanskom intervencijom dobijaju svoju super moć i prosto onda manje više ta priča uvek ide isto ne zove šta će sa time, kako će se snaći, a ja više volim da se bavim ljudima koji, ali zaista bukvalo žrtvuju sve da bi učinili nešto izuzetno, nešto nešto što se pamti i što se, nadam se, pamti u strane mojih čitalaca. I eto, imao sam jako lepe utiske i sa romanom i sa brojnim pričama koji su se bavili upravo takvim svetovima spekulativne fikcije u kojima junaci se nalaze u nekom nemogućem a, a, izazovu, nečemu što današnji čovek bi možda smatrao a, i preteškim, a onda u stvari taj isti čovek, u kojem se i ja identifikujem i trebali bi svi mi, prevazilazi te svoje strahove i pobeđuje tog demona, tu to aždaju, često se i žrtvuje, sad ako spoiler alert, ali uh, upravo u toj žrtvi je onaj prometejski moment, znači spasa čovečanstva. To je ta interesantna u stvari, filozofija pada, ono o čemu je priča Andrić, da dotakneš apsurda, da bih mogao da se odraziš prosto da odeš na vrh. Ima i u Bibliji dosta takvih priča. Eto prosto, da kažem, u starom i novom zavetu sveci su uglavnom bili ljudi, većina njih koji su pali, Evo imamo recimo i Mariju Magdalenu, ona mi je sve vrijeme u glavi dok pričaš o tom padu i ja kažem, pretpostavljam da ne bi mogla da bude tako veliki sveta da prosto nije doživjela tu vrstu pada. Uopšte, filozofija pada je interesantna tema. A zašto noću? Noć je interesantna za stvaranje isto, ta obskurna atmosfera. Ja znam da pišeš noću, ovo je to si mi rekao prije emisije, pa evo, zašto noć? A... Pa, Sada sve nek... smiri, nema yes, nekada da smeta. Upravo to je. Znači, prosto mi sada imamo jedan stalni baz za neku vrstu ono, da kažem, a, nekog zujanja. Evo sad ja čujem neko zujanje trenutno jako je noć, ovaj koja me a, iritira. Ja živim preko puta škole, znači tu su deca non stop. Stalno je neka graja, stalno se neki ljudi kreću, ali kreću se i informacije i bukvalno kao da možete u Matrix nalik situaciji da vidite kako onako lete kroz vazduh i opterećuju vas i ne prestaju one ni noću, da se razumemo. Čak neki put su one vrlo intenzivne i možda i intenzivnije. Osetili smo to i tokom onih a, teških noć kada smo bili zaključani u pandemiji, ali... To je bio matriks. I to, to je, to je bio pravi matriks, ali a, ipak tu negde a, uspevam da nađem neku svoju nišu mm -hmm. i okružen knjigama mm -hmm. i stripovima koji su za mene inspiracima. Češće je, če je jedan zid ovaj u mom stanu koji je potpuno prekriven svim tim delima, to je samo delić kolekcije. Mm -hmm. ovaj, Po stare dane sam postao i kolekcionar ili srednje dane, a čovema sam se uvek vrušao... Ne znam kakvi su stari dani nekoga koji je 1979. godište, zaista. Ah, Ba, to, rano sam krenuo, pa sad ono, <laughs> a, već kačnodivom spisateljski urediš. staž, da. da. I, a, kažem, a, pod tim okruženjem a, mojih omiljenih stvaralaca, ja onda nalazim tu inspiraciju. Znači, prosto mora da prestane pre svega da zvoni taj prokleti telefon, koji ne prestaje da zvoni celog dana. I onda, kada je on stao, kada su prestali da stižu mailovi, da pinguju i da zvrče i zveče i razni drugi zvukovi se pojavljuju, kao recimo u priči Dum Dum, koja je i naslovna u knjizi koju nisam poneo, ali ćemo ovo je pomenuti, e onda dolazi onaj moment introspekcije, dolazi onaj moment mira, pa čak neki put i dosade koje je neophodno da bi se desilo stvarala. Što Prosto čovek onda mora stvarno da se iščisti od svih mogućih utjecaja, da ostavi telefon sa strane, televizor više ni ne pali, čak sam evo skoro ovaj, bukvalno isključio internet u stanu, upravo da bih eliminisao te spoljne utjecaje, da bih mogao da stvarno funkcionišem nezavisno i da u toj nezavisnosti uhvatim ono kolektivno, nesvesno i da iz njega crpem inspiraciju koja mi je neophodna da budem i originalan, i relevantan, i aktuelan. To je za svakog umetnika, ja mislim, presudno. I da imaš okolinu koja te ne gnjavi dok to radiš. Ti si u agenciji za lekove, menadžer za odnose sa javnošćem. Tako je. Uh, pa sad da bih ja povezala taj posao sa stripovima, ovaj strip i upravo govori o tome, o zloupotrebi, u stvari o falsifikovanju lekove. To jeste interesantna tema. Ja bih volila da malo popričamo uh, o tome. Pa evo, hoćemo da krenemo prvo od stripa, pa da onda pričamo o lekovima. Može, naravno. A, Ovo je interesantno, ovako ne svakidošnje da se pojavi ovako. Ovo je na italijanskom, tako? A ovde da. A ovdje ima i srpsko izdanje. Je tako je. je. I u suštini postoji izdanje na deset velikih europskih jezika, u kojoj odbrojam i srpski, mm -hmm. znači na engleskom, francuskom, nemačkom, ruskom i tako dalje, poljskom. I u nekih petnestak zemalja je ovo izdanje promovisano, a ideja je bila mene i mog prijatelja Domenika Di Đorđe iz Italijanske agencije za lekove, kao što se vidi po dizajnu, postaća na Alan Ford strip. I mi, naravno, nama je to simpatično i zanimljivo, ali se odlično primilo i u zemljama koje nikad nisu čule za Alan Forda, a čak je im i strip kultura donekle strana. Ali strip kao medij se pokazao kao savršeno sredstvo za komunikaciju nekih vrlo kompleksnih tema, kao što su recimo falsifikovani lekovi. Šta je falsifikovani lek? To je proizvod koji liči na originalni lek, ali u stvari potiče iz nelegalnog izvora i ima cilj da obmane potrošača, odnosno pacijenta. Kupuje se uglavnom online, znači preko brazničitih ili sajtova ili Facebook grupa i u suštini to su često bili lekovi koji su se koristili za, ne znam, povećanje mišićne mase, za potenciju, za mršavljanje i tako dalje, ali u poslednje vreme se pojavljuju i lekovi protiv kancera, protiv najtežih imunoloških objavljenja, jako skupi lekovi koji su lažni. Ljudi u očaju ne mogu da dođu do leka, nestašica je, skupi su lekovi razni drugi načini ovaj, a, a, da kažem, iznuđivanja situacije u kojoj vi tako očeni posežete za tim rešenjama, u stvari to nije rešenje neko kriminalne organizacije, vero ozbiljne organizacije koje zarađuju, ali bukvalno stotine milijardi dolara. Znači, smatra se da godišnje tržište probota falsifikovnih lekove oko 250 milijardi dolara ili evra, kako hoćete, i da je svaki deseti lek na svetu lažan, znači u prometu. E sada, naravno mi redko dolazimo u kontakt sa tim lekovima na tako nam deluje ali kada smo krenuli u promociju ovog projekta u Srbiji uspostavilo se da pošto je ciljna publika ovde bila a upravo mlađa, znači tinejdžeri, a čak smo išli i do osnovne škole, otkrile su se neverovatne stvari. Ja sam na jednoj promociji nedaleko odavde na Novom Beogradu u osnovnoj školi Nadežda Petrović ovaj, a, držao jedan čas a, osmacima znači, koji su mi onda posle celog časa mog izlaganja, odnosno intervjuisanja njihovog, da li sam ja u stvari taj za koga se predstavljam, da li uh, mogu da imaju poverenje u mene, priznali da oni kupuju uh, tako preparate, bensedine, raznorazne proizvode preko jedne Facebook grupe, da njeko njima to donosi u školsko dvorište. Dakle, on se isto tako zove bensedin, oni kupaju, pa u stvari nije bensedin, nego nešto drugo. Ima I raznih. I koliko znači, je to štetno što se e, se drži? Upravo to je, znači, što mi kada uzmemo i uradimo analizu, ispostavi se da ima različitih proizvoda. Neki put su to proizvodi, pa su i menjani rokovi trajanja, pa su a, nastale neke, da kažemo, ovaj, a, a, nus proizvodi kada se lek ne čuva na adekvatan način, a ima i potpuno falsifikovanih lekova koji se takođe prodaju, koji mogu da izazovu oštećenja jetre, bubrega, da je potpuno propaste dete za ceo život. Pa Pazite, osmi razred osnovne škole, gimnazijalci, srednje škole takođe, studenti, sa svima njima sam pričao i spostavilo se da je problem mnogo rasprostranjeniji nego što smo mi uopšte znali dok nismo krenuli ovu kampanu u Srbiji, a pričamo 15 drugih evropskih zemalja koji su kroz strip edukovali mlade o ovoj opasnosti i došli do operativnih informacija koje su onda policija i tužila što mogli da koriste u daljim istražnim radnjama. Jer, a, ovo je u pitanju i visokotehnološki kriminal, znači pominjemo internet, ali prosto kapaciteti da se istražuju takvi zločini često nisu a, veliki i onda su nam svaka vrsta informacije koje dođe sa terena, bez da se sad neko sad posebno time bavio, bila zlata vredna i eto, mislim da smo pomogli da smo spasili zdravlje mnogih mladih ljudi, čak kažem dece, upravo zahvaljujući tome što su oni čitali jedan strip o falsifikovanim lekovima, a ja ostvario moj san da odem na posao u državnoj instituciji i da pravim stripove. Ja da znaš da se baviš pravim poslom. Upravo upravo Kako da prepoznamo, evo da kažemo gledajte, kako da prepoznamo da je lek lažan, kako roditelji to da vide ako nađu recimo u torbi? Da. Pa to je već sama činjenica da je dete u kontaktu sa lekom, a prosto da lek nije došao od roditelja je sumnjiva, znači odakle mu. A druga stvar, dobro neke lekovi se izdaju bez recepta. Nije problem, to. znači, ali uvek treba komunicirati, pitati i a, razumeti. Pričamo ovde često o lekovima koji su ne samo izdaju na recept, nego su i pod strogo kontrolisanim režimom izdavanja, kao što su sedativi, kao što su hipnotici, znači lekovi za spavanje, za anksioznost, za depresiju, a, opet kažem i preparati za mršavljanje uopšte nisu naivni. Sada se zlopotrabljavaju, recimo, lekovi za dijabetes za mršavljanje, ali im to nije osnovna indikacija i mogu da imaju ozbiljne nuspojave. I opet, kažem, u celu tu jednačinu se ubacuju kriminalci koji i itekako dobro zarađuju na svim ovim zabludama, nesigurnostima ili čistoj nevolji i nesreći ljudi koji su ozbiljno bolesni. Znači, kada pričamo o deci, to su često ti proizvodi koje pomenjama, koji se, eto kažem, koriste i za neku vrstu a, uvoda u bolesti zavisnosti i tu roditelji moraju zaista da preuzmu odmah inicijativu da pitaju odakle im to i ako se ispostavlja da je to nabavljeno preko interneta, to je odmah alert zato što u Srbiji nije dozvoljen promet lekova preko interneta. Znači lek ne može da se kupi preko interneta, mora uvek postojati apoteka koja je fizičko mesto izdavanja leka i mora postojati stručno lično, znači moje kolege farmaceuti koji su tu da kontrolišu ko dobija koji lek, u koji će ga dozi koristiti ti čak i za lekovi koji se izdaju bez recepta. Dakle, suplementi, moramo... suplementi, je li tako? Ni suplementi su sada opet može? jedna druga tema, ali sa suplementima smo imali puno problema, jer opet pod tom maskom suplementa su se krili takođe ozbiljni a, aktivne substance koje su imale često toksična i jako a, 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 teška dejstva, tako da sve to je opet stvar konsultacije. Bilo kakva sumnja je znak za alert i zato smo mi u ovom stripu dali i kontakte i u agenciji za lekovi da se dolazi do mene, u Ministarstvu zdravlja, znači, a, a mi onda naravno obaveštavamo i policiju i sva, na sve načine postup, se trudimo. I, I što je najbitnije, a, koordinisani smo međunarodno. Znači, svi alerti o proizvodima koji se otkriju u Evropskoj uniji i u zemljama Saveta Evrope. Ja sam bio i predsednik Komiteta za falsifikovane lekove Saveta Evrope. Svi oni se putem naših mreža komunikacije istovremeno javljaju i puštaju se ti alerti, znači na nivou cele Evrope ili regionalno, tako da mi znamo da li se u Bugarskoj, Rumuniji, Crnoj Gori, Bosni, Hrvatskoj, Makedoniji pojavio neki proizvod. Oni znaju kad se pojavio kod nas, pa čak i znamo da li se to desilo u nekoj Skandinaviji ili Velikoj Britaniji. I ti alerti stalno kruže i mi smo uvek u toku sa time šta se dešava i dajemo i naše informacije i strudimo se zaista da se koordinišemo, da je taj a, operativni deo efikasan, ali a, onaj deo koji mislim da je najbitniji jeste uticaj na svest, uticaj na umove i zaista odluke onih koji neće posegnuti za tim jednostavnijim rešenjem da, ne znam, reše neki svoj možda i trivialni zdravstveni problem ili prosto neku stvar za koju misle da im je problem ili mnogo gora situacija jeste zaista teška stanja, pominjao sam već rak, neizlečive maltene bolesti od HIV-a, imuno, imunoloških bolesti, redkih bolesti, skupih terapija, sve ovo zašto skupljamo a, pare preko SMS poruka i tako dalje, sve to može da se nađe na crnom tržištu, sve to može da se pronađe na nekom sajtu, i delovat će vam, o to je fantastično, pa ja ovo nalazim ovaj lek koji košta ne znam koliko, hiljada evra ovde za so 100 evra, ma vidite kako me u stvari vara i u ovi a, iz farmaceutske industrije, da ne kažem neku drugu reč, ali u stvari sve ma to je... Pa da i ja su Srbi skuplji lekovi nego u inostranstvu, evo to, što ja potvrđujem. I onda sada je ovde uloga, ja uvek kažem, slobodno me pozovite mm. u bilo koje doba, ja sam zaista tu na izvoru informacija i meni nikad nije kako teško... Kako da te pozovu kad si rekao da možeš ići telefon zato što stvaraš? <laughs> dobro, to, to. <laughs> ja sam jako zna, dugo na poslu, da sam... tako da će me dobiti na... Znači u nekom određenom vremenskom intervalu, recimo od, 7 od... do 5. Od 7 do 5 sam uvek dostupan. Posle 5 se ne javljaš. Posle 5 se ne javljam, ovaj, ja nisam u kancelariji, ali mogu me dobiti i preko maila, vrlo lako i ja odgovoram na mailove do kasno u noć, tako da nije to Odlično. problem. Znači ja ću uvek prvo stavljati uh, interes a, uh, pacijenata i njihovo zdravlje, to mi je glavni zadatak, a onda kada se nađe vremena, onda delo je de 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 stvaralaštvo, a neki put, eto, uspeo da se to stvaralaštvo integriše sa ovom osnovnom farmacijalskom strukom. Evo, moram da te pitam i za čuveni Ivermectin koji je bio potpuni hit za, u toku pandemije. Svi su pili, većina ljudi je pila Ivermectin. Uh, bi kažu da su se tako lečili od virusa, od koronavirusa. E sad, koliko je on opasan? I ne znam, da li si se susreo sa, sa nekim ko je to koristio? Da li se neko žalio? Da, da su postale neke nus pojave? To spada, da. naravno uzimanje lekova tako na sobstvenu da, ruku. Da, pa upravo ovo nije nešto što bismo preporučili, jer prosto nisu se pokazali a, ni kroz studije a, neki posebni pozitivni efekti ivermektina u odnosu na a, terapiju konkretno a, oboljenja COVID-19. Nismo imali nekih posebnih slučajeva pojava koje su nam... Upravo tako, znači prosto to nije njegova indikacija. Srećom, mislim da nije bilo toliko obimna terapija koliko se smatrali, koliko se o tome pričalo, znači, ali nije preporučljivo i prosto nismo mogli da kažemo da je to nešto što ima efekta, znači sada nije se ni reklo da je to sada potpuno nešto toksično i opasno i da izaziva neke dugoročne pojave, ali prosto ne radi ono zašto ste očekivali da će ovaj, vas u suštini izlečiti. A imali smo brojne druge lekove koji su bili dostupni, pa zašto onda ne koristili upravo te? Mislim, ovde sad dolazimo, načito kada su u pitanju tako velike krize, do određenih vrsta i zamena teza, i interesa, i profita, tako dakle, da je to sad jednako vrlo pipava tema o kojoj se ja uvek izjašnjam vrlo jednostavno. Tamo gde postoji naučna činjenica koja je potvrđena, koja je urađena studija, gde mi imamo izveštaje o tome da ovaj lek u ovom procentu I to nikada nije apsolutno. Uvek postoji neki vrsta, neka vrsta da kažem, napredka, poboljšanja, ali nijedan lek apsolutno ne leči, kao što nijedan otrov nije apsolutno toksičan. Znači sve to je relativno, ali kada kažemo da neki lek može da pomogne kod određenog oboljenja, a mi smo ovdje imali zaista potpuno novo oboljenje, onda smo re preporučivali te lekove, za ivermektin to prosto nije potvrđeno i u tom smislu ga nismo preporučivali. To prosto je prosto da rašistimo i ta ideja. E, kada govorimo o, o vakcinova, preposlijem da si pogledao dokumentarni film iznena da preminuli u američkoj produkciji. Mnogi građani su i nevljivali tužbe proti svetske zdravstvene organizacije. Dakle, u filmu je reč o tome kako vakcine izazivaju krvne ugruške i kako je dosta ljudi zaista preminulo usled vakcinacije, a znamo koliko je svuda bila kampanja da se ljudi vakcinišu. Pa evo, jedan tvoj stav sada posla, evo, koliko im, dve godine uh, od kako se desio ovaj koronavirus i kako je usledila vakcinacija, pa možemo li sada izvedemo neki zaključak da li su one konačno štetne ili ne? Možemo da izvedemo zaključak da nisu štetne. Znači, to je nešto što je na osnovu ogromnog broja uh, pro, proverenih uh, nuspojava koje su evidentirane kroz baze svih nacionalnih uh, centara za farmakovigilanca, odnosno praćenje neželjenih reakcija na lekove, znači kako u Srbiji, tako na nivou globalnom, tako i u Americi i svuda u svetu su rađene sumarne analize. Mi to inače radimo za sve lekove, nisu vakcine po nečemu posebne. Jeste da je bilo intenzivnije praćenje, pošto je intenzivnija i bila... A, obuhvat, da kažem praktično milijarde ljudi su primile ovu vakcinu, znači u odnosu na neki drugi lek koji ipak nije tako masovno primenjivan ili neki lekove koji su se primenjivali. A, inače, mi smo kroz naš sistem, kako instituta BATU, tako i agencije za lekove, pažljivo pratili svakunu pojavu i tražili smo upravo one redke i opasne po život. Znači, nismo se bavili i prosto najveći broj prijava u stvari bio upravo ono što smo i očekivali. Bol na mestu primene, mm. blaga temperatura, malaksalost i tako dalje. Ništa sada, nešto što nije očekivano i nešto što smo u stvari znali da će desiti, desiti, jer to u stvari pokazati da vakcina radi svoj posao. Mi zaista u Srbiji nismo imali niti smrtnog slučaja, niti nekog ozbiljnijeg poremećaja koji bi se mogao povezati sa bilo kojem od COVID vakcina i samim tim što se tiče našeg, da kaže populacije, možemo da budemo bezbedni i da kažemo da je vakcinacija uspela, da su vakcinisani a, u dobrom stanju i da je u najvećem procentu zaštitila od onoga što smo u stvari i želeli, a to je ozbiljnja hospitalizacija i smrt. Niko nije rekao da će a, vakcina a, izbeći zaražavanje, naravno da vakcinisani mogu da budu i zaraženi i da prenose virus, to je prosto nešto što je neizbežno, ali je u onom procentu koji smo mi očekivali, čak i većem procentu, uspravo pomogla da izbegnemo ovaj najgori scenarij, a to je, ne kažem, mnogo, više umrlih, ne kažem da je ovo malo, naprotiv to je strašan broj svakako, ali nismo dobili one rezultate i mislim da smo sa obuhvatom vakcinacije imali mnogo bolje rezultate u odnosu na druge zemlje, zato što smo i ranije krenuli sa vakcinama i imali smo više vakcina na raspolaganju. Na globalnom nivou opet ocena jeste na osnovu svega što sada možemo da kažemo da su vakcine uradile svoj posao, a vidimo da se i pandemija polako suzbija i da prosto virus gubi tu snagu da gubi tu moć da zaražava i da ubija što je pokazatelj da smo zajedničkim snagama na jednom globalnom nivou učinili dobru stvar naravno ništa ovo još nije gotovo pandemija nije otkazana a bojimo se da će biti još virusa koji dolaze na našem putom ali se u ovom konačnom sledu po meni pokazalo da čovečanstvo može da se ujedini, da može da odgovori na jedan takav izazov kakav nam se nije desio već preko stotinu godina. Znači, od poslednje velike pandemije eto isto, ovaj, virusa, gripa, a, tokom prvog sredskog rata i posle njega, tada je mnogo više ljudi umrlo, evo sada ipak je ova pandemija nešto što smo uspeli da pobedimo i u relativno kratkom roku. A film neću da komentariš, jer diplomatski si ja, izveko moje pitanje, ali sam ti rekla o čemu je reč. Da, da, da. Dak jer nisam gladovao malo što pomenuo kako je moguće ovaj da da onda toliko ljudi piše tužbe uh protiv onih koji su ih terali da se primoravaju da se vakcinišu E pa to je sada pitanje znači određenih nacionalnih strategija. Ne, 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 svakako I opšte to. E to je recimo nešto što mislim da smo u Srbiji učinili na jedan vrlo mudar način. Nikakvog primoravanja mm -hmm. nije bilo, da, uslovljavanja nije bilo, znači ono čime sam se ja bavio i kolege. Da će ljudi bez posla, neće moći da idu u školu. Eto, prosto nije se to desilo. Nije se desilo. Neke druge države su odabrale neki drugačiji put i moguće da je to nemoguće nego izvesno izazvalo upravo taj efekat, znači da gde čoveka teraš na nešto što on ne želi, on će naći način da se tome odupre. Naša kampanja je bila drugačije koncipirana, pružanje informacija, ohrabrivanje, ali nikada nikakvo ubeđivanje, samo upravo davanje činjenica, čime sam se ja bavio ne znam koliko hiljada poziva sam imao sa pojedinačnim ljudima, znači ne sada ono dolazim na televiziju pa pričam pred ne znam kojim auditorijom, nego bukvalno jedan na jedan, pa koliko god da traje pola sata, 45 minuta, sat vremena, nikakav problem nije, ja ću sa svakim popričati i odvojiti vreme, ništa mi neće biti teško i zaista tokom pandemije nisam ostajao, napisao sam bukvalno jednu priču tokom cele pandemije, a upravo sam ostajao do kasno uveče i bio dostupan građanima sa ciljem da budem taj odgovoran stručnjak koji će im pružiti tu i ohrabrenje i utehu i ono što je činjenica koja im je neophodna, a odluka je potpuno na njima. Sjajno, da to negdje bi trebalo da bude upravo zatak svih onih koji se bave tvojim poslom. I sad moram da te pitam, da završimo priču sa lekovi, da pređemo na da stripove malo detaljnije, zbog čega niste pisali uh, štampali Čirilicom, znaš da će mnogi tradicionalisti ti zamere. <laughs> Izgubit ćeš one desno orijentisane. građane. Da, mo možda <laughs> ćemo dođemo još jedno. Radićemo još jedno, ali zaista to je bio potpuno omaž uh, stripu Alan Ford, koji no, jeste bio... da je Nego, tako žena. <laughs> Jeste, da. Ženski Alan, Alan, Ford, Alan Ford, tako da je onda bio i na la latinici, ali mislim da je strip zaista imao ogroman i sjajan efekt upravo u Srbiji. Ja mislim da sam imao preko nekih 40 promocija. Ovo I dan-danas, pazi, ovo je 2015. krenula kampanja. Ja sad bukvalno više ne radim ništa na njenoj promociji. Mene prosto ljudi zovu iz škola, sa festivala, hajde da radimo dalje promociju. Neko tek sada otkriva taj strip. Kao neke perpetuum mobile, mislim, jednostavno najbolja kampanja koju sam ikad radio, najbolja kampanja saveta Evrope a, a, u ovoj oblasti svih remena. Znači ono, ne znam, da imaju neke nagrade za kampanju, verovatno bi nam dodelili ja, za ovo. Ovo je vrlo interesantno. Gde gde bi mogli građani da pronađu ove stripe? Evo recimo u Staroj Pazovi ti ćeš ostaviti, je li tako? Kako ovde? da ne? Gde? Ja jedino mogu da samo kažem da dođete do televizije po svoj primerak evo koliko ovde ima. Tu imamo deset neki... primeraka, ali ja bih pozvao, pošto je cilj zaista edukacija mladih, ako nas neko uh -huh. sluša koje iz recimo osnovne srednje škole ili bilo koje druge organizacije koje želi da a, promovišemo ovu temu, da čuju nešto više o tome, znači kakva opasnost preba sa interneta, sa Facebooka, društvenih mreža, a, ja ću rado se odazvati i doći ću da pričam o tome. Zaista nikada mi nije bilo teško, a ja celu sam Srbiju uzruži popreko obišao, ne znam koliko sam imao promocija i koliko razgovora sa mladim ljudima na ovu temu, upravo sa ciljem da podignemo svest o tome. Znači, 50% lekova koji se prodaju preko interneta su falsifikovani lekovi. Kažem vam, samo od lažnih antimalarika, znači lekova protiv malarije u Africi godišnjima je 100.000 dece. Znači, oni ne dobijaju terapiju koja im je potrebna. Postavlja se pitanje gde će duša tim kriminalcima koji se bave zločincima takvim stvarima, znači I siguran sam da je i kod nas bilo određenih spretnih slučajeva povezanih naročito sa onim preparatima za potenciju, sa steroidima i tako dalje, ali hajde sada da učinimo nešto da ovu temu izvučemo iz tog mraka i da tu pandemiju lažnih lekova koja je ogroman problem i koja je odnela neuporedivo više života nego ne znam koja bolest, a za to se apsolutno ne zna, sem u određenim krubovima izvučemo na svetlost dana i da pričamo o njoj. Sad je pravi trenutak, ja mislim, da da se priča To. Ali evo, kada govorimo o stripovima, nastavimo priču. A, uh, ti si prvo pisao kritike, je li tako, stripova? Tako si počeo, tako si ušao taj svet stripova. I onda je usledio strip album Družina Dardaneli, što je jako interesantno, jer su to u stvari likovi iz svetske književnosti, uglavnom likovi iz klasik. Tu je da. No. i tamo sa kamerima, je tako? Tako A je, pa da. Pa Jozef K. <laughs> da, ja sam <laughs> u stvari... Čuveni <laughs> Jozefka koji je danas veoma ako teladova. Da, pa prosto moja neka ideja je bila uh, ovako jedna, pošto ja se sve vezujem za tu edukaciju, znači mm -hmm. ja sam želeo da, kao što sam ja odrastao na stripovima i naučio da čitam, pristricao prva slova mm -hmm. a, kroz stripove, latinica, opet u pitanju, kad sam krenuo u osnovnu školu, <laughs> ja znam da čitam, tečno ja čitam ono već dve godine, ali ja čitam isključivo štampanu latinicu, jer su tako štampani stripovi. Politik i zabavnik. Yeah. I ja. ostrovno da politiku, koji su bili tako da Čirilici. Čirilici su ja politik i zabavnik, ali sam ja mnogo više volio ove Luno Magnus strip, uh, Dylan Dog, Marty Misterije i te stripove, tako da sam to mnogo više konzumirao i prosto ja znam te stripove. To je ono moje štivo, znači ne znam pisana slova, ne znam, ovaj, Čirilicu kada odlazim u osnovnu školu, naravno brzo smo to rešili, ali sve jedno ja sam gutao, gutao stripovi i želao sam da tu strast prenesem na neku novu generaciju i da im podvalim te junake iz lektire. Svi junaci koji se pojavljaju u družini Dardaneli se junaci iz lektire. Od a, a, pomenutog, ne znam, Grofa Vronskog, Karađoza, Hajduk Stanka, Dames Kamilem i Josefa K, a, Raskoljnikova, ali tu se pojavljuju i Vukašin Katić, za koga sam dobio posebnu dozvolu od tada živog uh, i dobro prijatelja moje uh, porodice Dobrice Ćosića. Znači jedini lik za kojeg sam morao da tražim dozvolu da se pojavi u stripu, on je bio uh, vrlo raspoložen da tu dozvolu da i imao je samo jedan uslov, a, uh, a to je da ne liči na njega, pošto su smatrali da je uh, Vukašin Katić neki njegov alter ego, tako smo napravili Vukašina potpuno drugačije, onako visokog, markantnog, crnog sa brčićima i onda se taka pojavi u seriji ovaj, a, koreni. Ja kažem, pa dobro, ovo su na, od nas maznuli, ovo su videli kako smo ga mi zamislili, jer u, samom, a, u samoj knjizi ne postoji njegov opis, kako on u stvari izgleda. Uvijek smo se vodili time Dragan Paunović, Crtač i ja, a možda i naš najbolji strip Crtač ovaj, mlađe generacije, koji je trenutno na osnovu ovog serijala dobio posao i živi u Francuskoj i tamo stvara nove stripove a nadam se da ćemo na jednu dana ponovo sarađivati na trećem delu družine Dardaneli. Nismo tu priču završili, ali eto, a, kažem, moja želja je bila da klincima koji uzmu taj strip i pročitaju i kažu, ja, vi kako je cool ovaj lik Hajduk dakle, Stanko. Da ne budu pasivni čitači, nego da ih pozvi, pozoveš da razmišljaju, kao i ovo sa... Upravo kaj to. I, kaj kaj i da on onda u stvari shvati, ej, pa čekaj, tog lika ja imam u lektiri koju nisam hteo da čitam, koja mi je bila dosadna, ajde ja da otkrijem tog inonaka, jer mi smo u stvari u stripu zamišljali neke nove avanture Save Vanovića. A, dobro, Izmog kraja. Da, dešava se u Valjevu u stvari a, glavni deo prvog albuma, znači u Beogradu i Valjevu. Drugi album je još onako ambiciozni, dešava se u Parizu, u Beču, u a, u Londonu i tako dalje. I, kažem, svaki put je neka podloga svega toga bilo književno delo i domaštane avanture tih junaka u nekim novim okolnostima, gde su oni u stvari jedna avanturistička banda, koja se sada suprostavlja nekim silama mraka i zla i pokušavaju da spreče uništenje sveta. Oni su neka vrsta superjunaka, ali u suštini kao što smo pominjali i Batmana, nemaju neke specijalne moći, sem Save Savanovića, on je vampir. A, I u tom smislu su oni bili toliko pitki interesantni. Taj strip je biran na listu 100 najboljih stripova na celom svetu a, kada je prvi put izašao. Pa to je stvarno interesantno. Da. I to je na, na, na listi pola graveta najpoznatijeg strip kritičara na svetu iz Velike Britanije. Tako da je zaista od stvari... Da je u svetu postao poznat. To, to je isto e, interesantno. Je, jako, Neko nikako... dobili za to. Da, dobili smo naravno i i odrađene, ovaj da kažem i i i nagrade i ali nismo uspeli da ovaj evo ja sada se nadam, možda evo definitivno da najavljim, da će se ovaj Družan Dardaneli ako sve dobro prođe pojaviti na ruskom jeziku i u Rusiji. To I onda bi, bi bilo mogao, recimo Bulgakov da bude mačak behemot i profesor Voland. Eto, to bi to, to, <laughs> to bi bilo zanimljivo. To tema, bi bilo za treći deo. Da... E, to to, to, je to je ono što je što što, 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 što me se nadam, ovaj tako da hvala na tome, onda dobiješ zahvalnicu ovaj u stripu, ako uspemo da ostvarimo taj treći album, jako Dragan konačno oslobodio neko vreme. To je malvremenski vremen... roman. E, eh, ovaj slažem se spojrza, potpuno. Da. Uh, ti si počeo da pišeš u srednjoj školi, koliko znam, jel' tako? Tako To je. su bile neke priče, e, a onda je to uh, moralo da poraste do romana i mi ovde imamo, jel' tako, peščanu hroniku, ali meni je zanimljivija priča sa ovim drugim romanom, Dum Dum. To je vrlo ličan jedan roman. To je zbirka priča. Roman, mada i ovde, ovde, ovde dosta istorijske ovako mogu neke činjenice da se saznaju ko, koga zanima ali hajde da pričamo o, o romanu dum dum. A pardon, zbirke, zbir, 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 se, pričam, pa. A da, dum dum je u stvari neka vrsta rekapitulacije onoga što sam ja radio poslednjih 18 mm -hmm. godina. Ja sam a, želeo da u, u toj knjizi skupim sve one najbolje priče koje sam obdeljivo tokom, eto, kažem moje karijere književne. Ja sam počeo da objavljujem još u a, srednjoj školi i onda sam to jest da pišem, a onda da objavljujem najde na početku fakulteta i kak neki dnevnički zapisi u stvari pa ne, uvek su bile priče. Aha. Znači, uvek su bile ne, priče, nema, nema veze hronološki, da. Da, uvek su bile priče. Ja sam uvek imao tu ambiciju da uh, u stvari uh, sve što pišem ima publiku i uvek sam razmišljao u tom kontekstu i da bude vrlo precizno formulisano, da ima radnju, likove. Znači nikakvog eksperimenta tu nema, a uh, dobro, ponekad ima eksperimenta, recimo znači, pišem priču iz drugog lice dne i takve stvari. Želeo sam sebe da izazivam, znači a, nisam želeo da junaci budu nalik meni, a naravno ti su početnik, su svi junaci kao on. E onda ja sad pišem priču to o... To i čitoci misle. Možda. Ne mogu da se izdignu prosto. E, e onda ja pišem priču koja se dešava u izolovanom selu gde živi samo jedna a, a, gluvonema baba, znači koja ali sad ne može biti udaljenije od mene u bilo kom smislu i okruženja, pola, godina, ograničenja, da kažem svih tih, tako da sam se uvek trudio da sebe nekako pomeram korak dalje, ali da ostanem veram onome što sam naučio iz žanovske književnosti što sam uvek poštovao, to je jaka struktura, zaplet jasan od početka do kraja često preokreti i neki finalni twist koji onako ostavlja jak utisak i likovi koji su autentični, pamtljivi i stvarni. Znači, ja sam uh, u svakoj mojoj knjizi, čak i kad se dešava u nekom potpuno svetu fantastike, insistirao na tome da ljudnaci budu ljudi, pre svega. Znači, kad pišem SF, nisu to vanzemaljci ili ne znam ti ja neki robot ili šta god. Znači, to su uvek ljudi, često inspirisani ljudima koje poznajem. naročito to bude ne baš pojedinačna osoba, nego amalgam ljudi, izreka, replika nekih priča koji su mi se provlačile kroz uši tokom godina. Uvek sam se trudio da nekako se dosta krećem, da budem i aktivan, da imam puno prijatelja i da stalno, kao i svaki drugi pisac, kradem što više mogu. E sada ono što je zgodno u fantastici jeste da ta krađa nije toliko očigledna jer se sve dešava u nekom a, drugom a, ključu i onda se često ljudi ni ne prepoznaju, a ja se onda uplašim, ja, sad kada me provali što sam ga ono, ovaj, što sam umazano ono dobru repliku ili onaj dobar a, pod zaplet. Pa teško je da se ne prepozna i ako promeniš ove imena. Da, da ali, ali prosto kad se stavi u neku fantastiku onda ljudi nekako to Drugi drugačije zna. percipiraju. A meni je fantastika u stvari služila da naglasim određene stvari Znači, ja kada pišem fantastiku, ona nije sama sebi svrha da one običim, eto, tu priču, čisto da bi bilo kao egzotičnije, a, nego je ona upravo cilj da pocrtam određene stvari o kojima želim da pričam. Recimo, u mojoj možda najpoznatijoj priči Sami, koja se dešava u svetu bliske budućnosti, u kojem su životinje izumrle, i ostale samo jedna prava životinja u Zološkom vrtu u Beogradu, majmun sami šimpanza, potomač onog čuvenog samija koji bežu iz Zološkog vrta, ali ta životinja u tom svetu budućnosti nije neka atrakcija, jer u Zološkom vrtu postoje drugi životinje, ali su roboti. I ti roboti su fantastični, oni se igraju sa decom, zabavni su, a, prosto ovaj, upravo ispunjavaju onu svrhu koju sami ne može, jer je on divlja životinja, on smrdi, prljav je, mora da ga držiš u kavezu, apsolutno ne želi da se igra sa decom i tako dalje. Star je mrgud i u stvari ta priča, pored toga što nas upozorava na ono što se zaista sada dešava, to je da je 75% životinskih vrsta istrebljeno, ili i predistrebljenjem i da su većina nekih vrsta koje mi smo mislili da postoje u stvari sada već maltene i nestale, a, da to otuđenje i da je sami u stvari metafora za jedan gubitak naše kontakta sa prirodom, sa onim stvarnim i da taj simulakrum u kojem mi živimo, u kojem se mi igramo sa robotima ili hologramima u stvari na sve više obuzima. I onda dolazi za mene najlepša ovaj stvar u, u životu jednog esopisa da moja priča počinje da se ostvaruje, da moja vizija budućnosti se ostvaruje, jer ja sam to priču napisao još a ranih 2000 ih a, a pre nekoliko godina su u a, onim velikim akvaparkovima u Kini počeli da a, delfine zamenjuju robotskim delfinima koji izgledaju potpuno isto, a i obavljaju sve funkcije kao pravi delfini, čak su još druželjubiviji i, i igraju se sa decom i izvode sve one akrobacije, ali su roboti Ne trebamo znači ni veliki prostor za čuvanje, ne trebamo ni hrana, ne trebamo ništa, samo treba da ga napajate. I ja kažem, počekajte da li je moguće da je ono što sam ja zamišljao, evo već za mog života se počelo da se dešava i da se ostvaruje i da će u stvari tako kako nam nestaje po koje životinska vrste mi ćemo ju zameniti robotima ili hologramima i tako u nedogled. Mislim, prosto to je nešto što... Ali to je ono što se i dešava trenutno, da. Eto, bi... to je samo jedna od priča, a ja takvih priča spekulativne fikcije imam Svi na desetine. Svi bi mogli da ekranizuju recimo i Lynch, i Dario Argento, Eto. i Carpenter, a evo da je živ Pelini. Ja mislim da je ipak ovo za njega svet bi bio najinspirativniji. Uh, Ono što sam još htjela da, da razgovaram sa tom i da kažem gledacima koji ne znaju, ti si potomak arhimandrita Gerasima Zelića i to jednostavno moram da pomenem. Čovjek je postao arhimandrica samo 33 godine. Reč je o manastiru Krupa u Dalmaciji. I sad ono što mene zanima, a tvoj otac je napisao, u stvari je napravio jednu sjajnu monografiju, na tu temu, ti si bio urednik, to znam. Da li je to teret ili obaveza kako bi to nazvao, biti potomak takvog čoveka. Ja mislim da to princip principu obavezuje. Da, pa jeste, Prilično. zaista. Mislim, a, a, samo a, moramo da naglasimo, pošto Arkimandrit je, jel te bio monah, onda smo mm -hmm. mi u stvari direktni potomci njegovog rođenog brata. Mm -hmm. Ovaj... Sve tebe da objasnim. <laughs> <laughs> Malo bliže, da, da ne pričam ja sve. A, absolutno. A, da, pa mislim, za nas je to velika, pre svega, čast <laughs> i ponos porodice Zelić. Mi svi Zelići smo u stvari iz istog <laughs> sela Žegar pored tog čuvenog manastira koji je a, mladi Gerasim a, kao Sveti Sava bežao od kuće u manastir pa su ga vraćali. Tako da ima puno paralela koje smo primetili kada smo pisali tu knjigu o njegovom životu i njegovo žitije je jedno od ključnih a, knjiga i rane književnosti a srpske, jer opisuje u stvari svoje putovanje. On je bio značajna istorijska ličnost, bio lični prijatelj sa Napoleonom Bonapartom pozvan na njegovo venčanje, bio je prijatelj sa velikom ruskom caricom Katarinom, carom Francom Jozefom, austrijskim i tako dalje. Nalazio se u tom društvu velikana, a uvek je imao na umu jedan interes, a to je očuvanje srpskog naroda u vrlo nepovoljnim okolnostima unijačenja, pokatoličavanja i prevođenja praktično u Hrvate. Jednostavno, dobar deo stvari je ono što danas smatramo Hrvatima, su u stvari pokatoličeni srbi. I a uh, tako da je u tom smislu on bio ključan za očuvanje našeg identiteta kroz a uh, očuvanje pre svega vere, a uh, zatim pisma uh, i naravno uh, očuvanje celog tog kulturnog bića u kojem je on praktično video uh, jedinu perspektivu kao neki i duhovni, ali i politički vođa u Dalmaciji pa i šire i onda kao neki uh, prosjak on ide po celoj Evropi i skuplja novac da bi se taj manastir, da bi se oformiralo zadužbina, da bi se edukovali a budući ne samo monasi nego i ljudi koji će biti od pera i duha i a, među kojima sada imamo i rođake kao što je a, Vladan Desnica i Nikodim Milaš, znači brojni a, važni a, ljudi koji su vezani sa Gerasimom su u stvari nastavili njegovo delo i otaci i ja takođe a, se trudimo da idemo tim stazama i mi smo onako avanturisti, obilazimo ceo svet. Bili smo i na Nepalu i na Tibetu i gde sve nismo išli zajedno, naravno i na Hilandaru a, i tako dalje. I svaki put smo u stvari a, negde ostavljali taj trag i širili a, tu ideju a, srpstva koje je kad god se pojavimo negde kao, eto, ovaj, moj menjak, Pavle Isaković. na kraju Isaković. kao Pavle Isaković i to sam upravo htela da kažem. Pa komisli ti dobio ime, on jesi bio i tekako zabriš za sudbinu srpska naroda i negde ga povezuje to upravo sa Arhimandritom. Ja sam tu odmah našla vezu kad sam se pripremala za emisiju. E, pa meni je to jako drago jer je to stvarno neka da. stvar na koju sam ja ponosan. Eto, to je omiljeni mm -hmm. književni junak moje majke i negde mi je tu preduredila sudbinu I da moj. se bavim književnošću. E pa to mi je još, još draže. A u <laughs> tom smislu... A pisat tekst, crnjanski tekst. Of, naravno. I a, uh, Srbi na neki način, kad god se pojave negde u svetu, mi smo, ostavljamo utisak. Ne samo što smo inteligentni, što plenimo šarmom, duhovitošću, što smo šmekeri, nego što i uspevamo da prosto tu našu ideju i naš identitet nametnemo. Ne utapamo se tako lako, nego ostajemo svoji. Uprkos propagandi u američkim filmovima gde prikazuju Srbe znamo već kako kao zločince i mislim da nikada neće prestati prosto taj narativ da su da su Srbi zločinci, ali ali mi ćemo da pričamo našu priču tu, da, i, u stvarnom filmove, i da pravimo posle filmove. Da, da posle 80 godina da govorimo istino o nekim filmovima, mislim Konačno. da je to Kranje vreme došlo i ja se nadam da će eto i filmovi bazirani na mojim delima i o kojima sam ja pisao scenarije upravo govoriti tu priču i prosto a, biti jedan deo i kulture sećanja, ali mm -hmm. takođe i, a, ako pričamo i ovim filmima fantastike, i upozorenje na nešto što dolazi, da što moramo biti spremni, mi smo onako proživali sve i svašta i uvek smo preživljavali, ali a, dolaze, čini mi se, najveći izazovi za sve, pa i za nas i u tim izazovima ćemo se snaći ako budemo dovoljno čitali, to je moja uvek poruka. Ti si već postao besmrtan, evo, po <laughs> sve u ovome što vidim, a da je kaže, nema smrti, ima se oba, samo, tako da u oba slučaja ovaj, na dobrom si putu. Evo, za kraj ću da ti pitam samo nešto što smo razgovarali ovih dana kada smo se dogovarali za emisiju, a to je jedna izuzetna tema koju se trenutno baviš. A to je da nekako ljudima pokažeš u kom smeru bi trebalo da idu kada primaju u ovoj šumi informacija, razne vesti, koje treba odbaciti, kako da odredimo šta je bitno, šta je nebitno i kuda može da nas odvede sve to. Je. To je jedna vrlo složena i ozbiljna tema. E, sada šta te je ovaj, ispirisalo da kreneš u sve sveoporac ovog posla koji imaš? <laughs> da, pa ja sam uh, <laughs> so, se uvek yeah. nadao da uh, možemo kroz umetnost, uh, da uh, nekako sublimiramo stvarnost, mm -hmm. da u ovom trenutku kada bukvalno čovek dnevno ili godišnje primi informacije koliko je neki a, njegov predak iz srednjeg veka primao za godinu dana ili za ceo život. Potpuno su zbunjeni ljudi. Da. Mi sada smo ne samo predozirani, već nekako sluđeni i iz toga dolaze i neke razne čudne i autodestruktivne a, misli, osjećanja, anksioznosti, depresija, sve to češće, a, a dolazi recimo ovo jedno strašno studije koje je da je pokazalo da dece ulaze u prevremeni pubertet zato što su predozirane informacije, mozak se brže razvija i onda telo mora da prati mozak i onda dolazi do ispoljavanja sekundarnih i a, polnih karakteristika već u a, 8, 9, 10 godina. A, to je strašno, mislim prosto nestaje detinstvo. Zašto? Zato što su deca nonstopna mobilnim telefonima i primaju sve više i više. I onda, A mislim da je uloga umetnika, ali i stručnjaka i roditelja i, roditelja, i profesora i nastavnika. I svih nas da tu negde odigramo jednu vrstu pojednostavljivanja onoga što nas okruže i da je tu umetničko delo u stvari nešto što može da bude onaj odgovor. Jer niko neće konzumirati neke dosadne prašnjave knjige ili studije, ali hoće da pročita strip, hoće da pogleda film, hoće da odgleda možda radamo se i predstavu da ta vrsta žive interakcije i konzumiranja umetničkog dela može da bude odgovor na svaj, svu tu buku o kojoj smo pričali ranije, na sve te šumove koji mene izluđuju, ali onda ja kada uzmem da čitam nešto ili da gledam neki jako dobar film, seriju, znači onda ta buka prosto nestaje, ja sam fokusiran i nema više, a, nema više ni straha. Znači, prosto manje se plašim sveta tamo na polju, koje sada deluje sve strašnije i sve... a, a ispunjeniji pretnjama, zemljotresima, tsunamima, klimatskim promenama, meteorima, vanzemaljcima. Ja, da je uvijek i... bio strašan, da je stvar naše percepcije. <laughs> e, sada nam prosto serviraju taj strah na dnevnom nivou, sugerišu, da, da, sugerišu da, da nam ga, da prosto kao da mi moramo da se hranimo tim strahom, u stvari se on hrani nama. E, ajde da se više ne plašimo, da se posvetimo lepoti i umetnosti koja će zaista spasiti svet. To je moje duboko uverenje i u tom smislu je neko moje dalje opredeljenje i moje karijere, ne samo umetničke, nego i jedne životne misije da kroz stvaralaštvo koje će mi se budem bavio u budućnosti, u stvari spašavam svet, a da ga spašavam kroz tu lepotu. I od i kroz vanzemaljaca koje ćemo da igoriš. I od eventualnih vanzemaljaca, ovaj, o tome nećemo još da spekulišemo. Imamo i Vrali realnih pred za pisanje. Ovo celo Ali priču. sve to je u stvari negde deo naše a, uobrazilje. Mi možemo apsolutno sve, i kad kažem mi, mislim i mi ovde, i mi Srbi, pa i mi kao čovečanstvo, možemo da pobedimo zaista najveće izazove ako verujemo u to i ako imamo u sebi jedan mir i jednu, a, jedan sjaj koji izbija, ako i nam može pružiti upravo ta a, koncentrovana, koncentrovana poruka, koncentrovana informacija koja je upakovana u to umetničko delo, u jednu sliku koja govori ne hiljadu, nego milion reči. E, upravo ta slika je ono s čime ja želim da se bavim, da li će to biti u svetu stripa, u svetu filma ili u svetu književnosti u kojoj ću naslikati rečima, to me je najveći hendikep što me imamo da crtam to, ovaj, ali zato da to da opišem šta sam zamislio u glavi ne, i mislim da će... Dobiješ sve u životu, to pa, normalno. Ne. Ali mislim da je postojići taj mir u sebi, ne, mislim, čitava filozofija života. Jeste, znači, mir i, <laughs> mir i tišina. Mir, i tišina. Ko je rekao Emil Sioran, osjećam da život u meni puca od jačine i neravnoteže. Pa eto, morate pitan za kraj, je dođe nekad da iskočiš iz svega ovoga što radiš, odok ja negde. Neće niko da me nađe na šest meseci, ne ja, znam, godinu dana. Pa mislim da će to doći kada budem želao da napišem moj veliki roman. To se još nije desilo, nije sazeo trenutak za to, ali se javljaju neke ideje i tada će mi zaista trebati... Možda pobega u Valjevo, tako? jednom si mi rekao to. Apsolutni mir će mi trebati neko selo bez interneta, bez ničega, Taj moment će doći, definitivno ne još, ali treba to sam više ovako u rovovima na 100 projekata, na 100 akcija istovremeno, pa kad dođe ono, to veliko delo, onda će taj mir morati da bude apsolutan, a do tada ću još uvijek malo da zujim i da, i da šumim, ali ću takođe pomagati da ti ta zujanja i šumovi se umire kod drugih. I javi nam se kad te zovemo za lekove da te pitam. Evo ja imam sto pitanja jer <laughs> ja nikad nisam sigurna sa lekovim. Uh, hvala ti puno što si bio moj gost i gost uh, Stare fazove. Vidimo se naravno u nekoj narednih emisija. Biće tu još zanimljivih tema. Uh, Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Sa stripove sam vam rekla ukoliko imate želju dobiti jedan od ovih stripova na srpskom jeziku. Uh, dođite u televiziju Stara Pazova i uzmite svoj primjerak. Hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se. Prijetno večer.